Rusija i Ukrajina rat. Najnovije vesti. Parlamenti Luganske narodne republike i Donetske narodne republike jednoglasno su usvojili nove ustave. Za usvajanje nacrta glasila su sva 43 prisutna poslanika. U osnovnom zakonu za sada se navodi da je Luganska narodna republika subjekt Rusije. Uprko sa svim poteškoćama, svi zajedno smo postigli cilj. Ušli smo u sastav Rusije, deo smo Rusije, vratili smo se kući. Drugo, oslobodili smo naše teritorije od ukrajinskih neonacista, rekao je vršilac dužnosti lidera Luganske narodne republike Leonid Pasečnik. Pasečnik je naglasio da vlasti republike će ne sve kako bi se specijalna vojna operacija završila što je premoguće. Oglasio se i vršilac dužnosti lidera Donetske narodne republike Denis Pušilin. Pišemo istoriju Nove Rusije, danas učestvujemo u istorijskom događaju – Ustav predstavlja temelj ustavnog poretka Donetske narodne republike, izjavio je Pušilin.